nadu teško. A možda sledeće godine zajedno. Ako Bog da, eto ne bude što se mene tiče. Eto, sada je Janjuš prijatelj emisije. Jedino ako se Janjuš ne bude pojavio, možda u sledećoj sezoni. Bogu, vidjet ćemo, kažemo da za sad. Dobri ste svi, tako da znate. Evo ljudi, dragi gledalci, slušalci, pred nama su bračni par. Okrivljen je ovaj Marko DNK i njegova supruga divna. Okrivljen si, brate, za... Ne znam zašto. Ne znam zašto, pa ko zna, kijamet ima zašto. Svega ima i svačega, tako da... Ići ćemo polako, redom. Recimo, prevara Jelena. Da li ti nešto Jelena znači? Ime je to. Potkrovlje. Jelena. Lepa jela. Lepa jela. A, da, bilo je, da. Da, bo, ti bora ona jela, to me zanima. Jela, da. To me zanima, samo da počnemo suđenje. Idemo. Imaš nešto svoju odbranu da kažeš kako je sve to bilo, kako je teklo, kako si to odveo, kako si otišao gore, kako je divna na kraju izašla iz kuće. Daj ispriča nam malo tu priču, ali onako ukratko. A, pa to je bilo ovoj preko Fejza. Jednog dana. Se upoznali preko Fejza i... Preko Fejza? Da, preko Fejza. Dobro. Posle se mi zahtev za prijateljstvo, tu su se dopisivali. I onda ona došla kod mene kući, tu su se zabavljali. Drugarno. Čekaj, nemoj, preskočio si. Kako došla kod tebe kući, a supruga ti je tu ubila? Pa i ona je bila tu. I ona je bila tu. Znači, bila je trojka ili? Ne, ona je bila i prizemlja, ja i ona gor nas... Verat. Znači, bilo je društvo još neko tu, pa si ti malo se popilo i ti si otišao gore. I ona je bila celu noć. A kako si otišao, liftom ili na koji način si? Ne, na stepenice ima. A imaš stepenice? Medevine ili? Ne, ovako stepenice. A, dobro, okej. Da bi ljudi shvatili na koji način si otišao gore. A ona? Divna bila sa njenu drugaricu dole pri zemlji. Da, ali ja nisam bila ni u toku da će da on bude s njom, zato što ona je došla kao da upozna nas dvoje, meni je ni na pamet bilo da će on da otidne s njom u sobu, pošto... Pa kome bi palo divno isto? Da, meni to nije bilo normalno, da otidne on, a ne zna osobu, prvi put je vidio u životu, znači, dođe ti neko sad... Znači, to je bila ljubav na prvi pogled. Da, i odmah u sobu smo se zakričali gore i... Da, kako, šta si razmišljao tad o supruzi? Kako se ono oči? Nije razmišljao. Pa nisam ništa nije razmišljao. Pa si joj bilo teško i... Bilo tebi teško? Ne meni. A njoj bilo sve teško ona. I mi smo... Sve preko dimine grbači išlo. I ona češće dolazila i tako ostala kod mene. Bila dva meseca. Čekaj, ona je posle te noći opet došla kod tebe? Da, posle. A da li si ti imao problem umeđu vremenu sa Divnom? Jesmo, posle sam poslao Divnu kod njeni tamo. Dobro, posle, ali šta je bilo tog jutra kad je ona pratio se kući? I Divna ustaje ujutru, skuvala ti kapu, naravno bacila ti vjerovatno. Ne, nisam kuvala ništa. A nisam kuvala? Nisam htjela, ja spremam ni hranu, baš me bilo... Nisam htjela da kuvam kapu, ni hranu, ništa, znači nije me bilo zanimalo šta rade. Bukvalno sam bila ponižena, jer sam u tu kuću gde je on doveo ljubavnicu, za koju priča ceo Svilanjac, da je najveća kurva. I to se zna. Da kažem da ja se, pošto ide sa matorci, imam ušterije i preko telefona nalazi ih. Što ona mene, ona da vrede, da priča, najgore stvari. Fejza, ne, znači putem telefona. Pa da, preko Facebooka nalazi. Aha, on to je, znači ovo ima tu, da. Da, ali ona je htjela da bude sa Marka da bi ušla... U zadrugu ovde, da bi mogla da nađe nekog. Da, preko mene da bi još tam lepa jela fali. Pa dobro, i šta se dešava? I ona je bila sa mnom ovoj dva meseca i posle me otkači. I posle nedelju, dve dana, ona me zove da bi se vratila. Vratila. I ona se posle vratila, sedela još mesec dana i posle kod išla naš... Znači, tri meseca puna Divna nije bila kod kuće. Da, i posle sam išao... Da se pravo žališ i da klepiš na kolenima. Da, pa bio je da me moli da se radi. A kaži mi, si razmišljao tad kako je divni ti ta tri meseca? Pa nisu. Ništa ono, kao... Zato što je bio za slepje, da znaš kad mu dao za slepje, da pa ne vidi pred oči šta mu se dešava. Posle sam otišao po Divnu i uzao sam i vratio sam. Pre neki dan ste imali možda neki, nije to bilo nešto strašno, ali... A da, jeste. Nešto si rekao da si bio, verovatno nešto,
da li seksualno ugrožen, nije ti dozvoljava da... Nije to. Zbog da keksa, zbog keksa smo se posvađali. Keksa, da, pre toga si... keks, onaj čokolad. Koji keks je bio pitan? Plazma kocke. Plazma, ja, pa tato, one iritiraju, brate, ne znam. One tato se iritiraju. Oće da neće ono što ima sitno. Svi su zaspali i ona nju uvatio san, a ja sam počeo da šuškam sa ono, nemoj da šuškaš. I ja uz onaj keks i njemu vrli na glavu, a on meni... I... Dobro, nije bilo strašno, nije bilo neko guranje, lajde i to nekako spada u neki fizički kontakt. U drugi razred osnovno je vratio. Kontakt, ali eto da kažemo neko, šta znam... Nepoštovanje. Nepoštovanje, da, da. Ponižavanje, noć, ponižavanje. Bila je noć, sanih je, mra. Možda, znači, nisu... Bili... Možda si ti nešto među vremenu sanio. Je to. On je sanio, zaravno. Sanio jevu. Pa ne se desi to, to može slučiti. Ja se nadam da nećeš više to da radiš. Da. Evo imaš pitanje, možeš ovaj advokat... Ne, ja bih. Evo, može sudija. Ali ti si njegov advokat. Tako, pa okay, ti ga braniš, da. Okay. Ja bih svog štićenika da pitam ovako, prvo pitanje. Ovo ti ide naravno... On ti je advokat, da znaš ti... Ja te branim. Znam. Tiše u sudnici tamo. Hvala sudija. Prvo pitanje, da li je istina da Divna nije umela kao što ne ume u zadruzi da upali šporet i da ti nisi bio zadovoljan zato što ti nije bio pun stomak, nisi mogao da jedeš i da si zbog toga prihvatio jelu koja sve to ume? Da. Da, odgovor je ta, netač. Jedan od razloga jest, zbog jeste, čega je... Pošto nije znala ovdje da uključi ovaj te šporet. Druga stvar. Nije. Drugo pitanje. Na... Marko, mene slušaš. Drugo pitanje. Ovo ti ide kao olakšavajuća okolnost. Da, gledat ćemo olakšavajuć. Tako je. Drugo pitanje. Da li je istina da je Divna, pošto je optužila jelu, da je lokalna rava? Ku. Da. Ku. Da li je istina da si ti kao pravi muškarac hteo toj ženi da pomogneš da se više ne bavi tim nelegalnim radnjama i da joj pokažeš šta je prava ljubav, da je skloniš od ljudi koji će je plaćati? Da, naravno da sam teo. Molim vas da ovo uzmete u obzir. Uzet ću u obzir, evo. Sad ću da upišem odmah ovdje. Još jedno pitanje. To štikliramo. Da li, nakon što ste uspjeli u svojoj nameri da jelu odvratite od bavljenja ilegalnim radnjama prostitucije u lokalnim selima, Svilajncu i okolnim selima, Seocima, da li ste je nakon toga lepo ispratili kući i pokazali Divni da je volite i da ste samo hteli da učinite dobru uslugu? Jes, naravno. Hvala lepo za sada, nema više pitanja. Jel mogu ja da pitam, bro? Da, naravno. I optuženog i ženu koja je tužila optuženog. Izvolite. Evo prvo ću Divnu da pitam. Divna, da li je Marko u tim trenucima kada je tebe prevario razmišljao o tvom integritetu kao žene? Naravno nije razmišljao, razmišljao sam... Prigovor, sudija. Usvaja se. Prigovor, pitam tužilju, da li znate šta je reč integritet? O tvom ličnom stanu. Ne, molim vas, mora da mi odgovori ovoj sudnica. Da li znate šta je reč integritet? Pa, ne znam. Evo ja ću... Hvala, onda se usvojamo. Evo ja ću... Evo, možete na sljedeće pitanje. Ne, ja mogu opet da postavim, ne možete, tako? Ne, smete ovo pitanje, kolega. Da li je Marko, vaš muž, razmišljao o vašem moralu i o vašem, eto da kažemo, o vašoj ličnosti? Da li je povredio vašu ličnost prilikom te prevare? Pa da. Prigovor. Da li je razmišljao o tome? Prigovor. Sudija, prigovor. Prigovor, ajde, uzmuši. Pitam tužilju, da li ste vi inače varali Marka i da li ste imali druge muškarce u selu? Pa... Odgovorite mi da ili ne? Ne, nisam imala ni jedne muškarce. To sa Dragana Žikina. Sa Žiku? Ne, ja nisam bila. Jeste bili sa Žiku? Ne. Niste bili sa Žiku? Ne. Da li je bila sa Žikom? Ovo je sudija. Onda ne možemo da pričamo o njenom moralu, pošto je bila sa Žikom. Ja sam imala brak iza Marka, tako da je bio... Iza Marka? 4 mjeseca, ali to nije bio brak sa 8 godine. Molilo se, ovo nema veze, da li 4 mjeseca... Ali ja nisam prevarila njega, ja nisam dovela u kuću ni jedno. Znači, vi ste bili sa njim u braku? A to sa Žikinog sina, to je bilo... Pre njega. Pa to je bilo kad je Marko bio, mi smo vodili za jebanciju. Ne, prigovor još jedan, molim vas, kolega. Ja se, stani ovako. Ne možete da odgovori na ovo pitanje. Onda ću ja poslati. Nema morala sa nje. Idemo dalje. Morala je. Ja sam ovdje... Evo ovako, da li si ti prešao njoj da je imala prevaru preko Žikinog sina?
Ja, da li si prešao? Ne. Jesam. Da, prešao si. Da li si ti njemu prešao preko prve prevare koju on tebi radio? Pa nisam prešao, zašto? Prva prevara... Preko prve prevare, da li si mu oprostio? Ja nisam oprostila. Dobro. Inače, ovo je sad nova. Dobro, evo ovako. Da li si ti brinuo o tvojoj ženi kao o tvojoj ženi kada si je prevario? Da li si brinuo o tvojoj porodici i o časti i ugledu tvoje porodice koju si, eto, gradio sa divnom? Pa, za decu jesam. Tako je. A kojim postupcima? Kako si brinuo? Tako što je ona uzela decu i posle toga... Projek seko drva svaki dan... Ja pričam o prevari. Ja sam svaki dan na posao sve, a za decu se... Brine, naravno. Dobro, decu nećemo da mešamo u ovo, molim te, da je decu... Imate završenu... Ja imam argumente, naravno. Ne mešam ništa loše, samo pitamo onako, pošto znam da je Divna dala informaciju. Dobro, ja znam da je... Okrivljena, ona oštećena. Dobro. Gde si ti živjela za to vreme dok je tebe vrlo? Kod moji ugložane. Dobro. Šta se desilo posle toga, nakon toga što... kako si ti njemu prešla preko te prevere i kako on shvatio da... Pa zato što imam decu s njim, ne bi volao da dete raste bez oca. Ni Kristina, ni Ivica, to nije u redu. Mora da ima i oca i majku u sebe. Slažem se, slažem se. Dobro. Da li si ti shvatio da si pogrešio prema njoj? Shvatam i pogrešio sam i posle k... Pa ti radiš protiv njega, ne znam... Ja sad pitam, čekaj. Shvatam ja to sve i posle sam ja palio ovaj... Hvala, kolega. Upalio motor sam upalio i otišao sam... Tomo snijem, da li je to opravdanje? Tako, ili Japan, koji si vozio? T-14. T-14. To što si došao... Idemo jako... To što si došao da je moliš, da li to znači da si u pravu, da nisi pogrešio? Pa pogrešio sam, ali neće više da se desi to. Tako, slobodno pokazio. A kojim delima si to pokazao? Kojenski iskustvo i sud. Kojim delima si pokazao? Civilo! Našli smo se... Kojim delima si pokazao da se pokazao? Čuli smo se na telefon i dogovorili smo se da se nađemo u grad. I našli smo se, pomirili smo se i odmah seli na mašinu i odmah kući. Na motor i kući. Znači, kacige ste nosili ili ne? Ja sam imao, ona nije. Znači, i tu si krivo. Pa gdje će ona imati kacigu? I ja sam skinuo kacigu i ja sam kacigu. Ti si se poistovetio s njom i skinuo si i ti, da ne, ako padnete, da padnete oboje. Nisu pali. Pa da, ne kažem, ali kaciga se nosi na motoru. Da. Nije naišao neki policajac da se dostoji. Dobro si prošao tog dana. Da. Svetla radila sve. Jeste. Super. Ništa, teo sam, ovo sam malo prepustio, imao sam neku rimu za tebe, pa ću malo, ali to nije baš tako kako sam ja napisao, ajde, ali morao sam nešto da napišem, tako da ni ljudi nasvate sve moje ove, za ozbiljno. Evo ovako, Marko, Marko, sunce li ti jebem žarko? Jer se tako ponasa sa ženom, pazi da je u kadi i ne završi sa upaljenim fenom. Nije lepo što ženu ubiješ, pa si iza sliče i za drugara sada kriješ. Au. Sve je jasno. Sve je jasno. Kao dan. Ali nećemo o tome, to sam morao, eto, zaboravio sam, eto. Naravno, ti ne bio ženu, ali umeš da se tako, eto, malo življavaš, da budeš... Dominantan. Da misliš žena tebe da vara i da te prevari, da te ostavi. To glupo. Kako nije? A nije glupo kad ti nju prevariš. A pokajao sam. Pa kakve veze imaš što se pokajao? Pa šta će nas ubio, sad se obio si? Dobro, ima pravo, on ima pravo, on će dobiti svakako kaznu samo... Ona se karala sa Žikinim sinom. Pred njega. Pa pred njega, vratio je sam. Izvini, molite, posle toga su oni prešli jednu... Ovo je mi ga obesio sada, može, kuda? Može, sigurno. Evo, ja ću samo jednu stvar da kažem. Naravno. Ja mislim da su oni pre toga, eto, ona se karala... Ona se pre njega, eto, imala je to što je imala sa Žikinim sinom. On je nju prevario, čini mi se, posle toga. Jel' tako? Da. Znači ona je u braku sa tobom... Znači oni su ne rešili. Ona je u braku sa tobom bila čista, jel' tako? Jes. Nije imala ni jednu grešku. Nije. A ti prema njoj nisi bio apsolutno ni u jednom trenutku ispravan, niti si ispostavao kao ženu. Oni imaju vanbračno zajednicu, to je isto kao brak, po meni ima istu težinu, jer imaju porodicu, porodica je porodica. Kad imaš dete, to je jednako kao da se... Opet ti decu, nemoj i molim ti decu. Ne, nego ja samo dan primjer, kažem onako argumentovan, ako si osnovan... Ovo je malo da ti kažem na stvar, bilo malo onako da bude malo blaža. Ja znam, nego samo kažem, ako je već bio, ako je argumentovan... Samo argumentovan, ako imaš porodicu, ako si osnovao porodicu sa tom ženom, onda ta žena zaslužuje poštovanje u svakom smislu te osnovni voditelj, osnovni će da kažu da li ja mogu da znam. Izvini, molim te. Isfrustrirani ste. Ovako, ja nisam isfrustriran, ja se samo borim za pravo.
pravdu. Izvini, molim te. Divna, da li si ti doživjela poniženje od ovog čoveka? Pa, ja sam, priznajem. Nije mi bilo baš svejedno. Dobro. Da li, evo ja sad tebe pitam, da li ćeš ti više ikada to uraditi njoj? Izvinite, zastupniče, možete malo da sudarite, pošto dečko evo ovako. Može da skoči, ne, ko zna. Smatram da Divna u pojedinim situacijama nije pokazala svoj stav što se tiče Marka, jer svaka žena koja, eto, doživi takvu vrstu poniženja bi morala da se okrene i da više nikada vidi tog čoveka u svom životu. Ali smatram da, pošto želi da sačuva, eto, tu svoju porodicu i sve to, smatram da i Marko neko ko treba da razmotri malo više svoje postupke, da uključi mozak i da možda malo više razbistri glavu i da su ozbiljni u tom smislu da je porodica bitnija od lepe jele ili od bilo kojih drugih žena. Dobro, šta ćemo sa ljubavi koja ima Divna prema njemu? Verujem da je ljubav... Zar misliš da ljubav nije glavno u stvari pitanje? Jeste, verujem i da je ljubav jaka isto. Verujem i da je ljubav jaka od strane Divne prema Marku. Smatram da jeste prešlo baš iz te ljubavi. Iako u psihologiji žena treba uvek da, kada se desi tako neka ružna stvar, treba da se okreni, treba da pokaže svoje lice. A da li postoji mogućnost straha da ode od osobe? Naravno da postoji mogućnost straha, možda je ta osoba i preti, možda je ta osoba i ucenjuje, možda je ta osoba, eto, preti da će oduzeti decu, opet emotivno manipuliše sa njom, zbog toga i ne može da ode od njega. Slažem pored ljubavi postoji i emotivna manipulacija i strah. Zbog toga pojedine žene... Da li žene... mislite da Divna može da nađe boljeg muškarca od Marka? Smatram da žena samo sebi... Da li mislite da Divna može da nađe boljeg muškarca? A da li Marko može da nađe bolju ženu od Divne? Nisam ja to, ja pitam za Divnu, vi ste rekli da on preti... Ja smatram da žena može da bude samostalna. Ne, nije on rekao da preti. Ne, da može preti da se dobro. Da postoje mogućnost. Uopšte da pričamo o tim slučaju. Dečko vredan, radan, koliko ja mislim da Divna je isto takva. To što se ti... Ja mislim da je Divna isto takva. Divna baš nije pokazala toliko da je vredna ovdje. Marko, zato što je sad Marko pokazao da je... Marko održava to napuste. Zato što je Marko pokazao da se promijenio... Ja što se tiče tih žena koje ne mogu da napuste ljude ili šta ti ja znam, i postoje neke... To moramo samo da pitamo one žene koje su sada trenutno... I koje su to doživjeli? U tim sigurnim kućama, pa njih da pitamo, pošto eto, ja sam slušao par nekih, tako u nekim emisijama, gdje žene jednostavno nisu smele, nisu mogle, nisu naravno mogle se odupre, jer su se bojale nekih stvari. Tako da, eto, pozdravljam ove žene. To je jako mračni odnos. Molim? Takvi odnosi su jako mračni. Mračni odnosi. I nemaju kraja. Tako da, često se poteže to pitanje, zašto si ostala? Pa eto. Pa, nemaju razumevanje prema toga. Evo i ovde su neki su parovi u vezama konstantno, a konstantno su svađe u pitanju, pa opet opstaju zajedno i... Razumeš što ti pričam? Da. Evo, sad, da ne ulazimo duboko u tu srž. Eto, da donesemo, ako presudno možete da ustanete, okrivljeni. Budite objektivni. Evo, donosimo u ime naroda, proglašavam vas krivim. Kriv si, brate. Ja. Jok, ja. Koliko godine zatvora mu dajete? Sud donosi odluku da služite i stojite na raspolaganju vašoj supruzi u narednih nedelju dana. Počevši od sada, od trenutka ovog. Pratit ćemo vas, morate da radite sve što ona hoće, da je kuvate, da je masirate, ako treba da bilo šta. I ljubav da vodimo. Evo tu imamo tu 300 godina. Kaže i ljubav da vodimo. Da vodimo ljubav. To nisam rekao, to ako... To je njena slobodna volja. Ali recimo da je pereš noge u lavoru, da bukvalno šta god poželi moraš nedelju dana, dok ja ne dođem sledeći put ovdje. Imamo znači, ovdje tri svedoke koje ćete pratiti, ako budeš pogrešio, ova kazna će se preinačiti da još u kazni na nogice koju ćeš teško skinuti. Tebi će na nogice da ide na obe noge. A sad, da ne mogu da idem. Dođi da ti uruči nešto i da slaviš, da klekneš i da zavoliš svoju suprugu za opušte. Bravo. Ajde. Nemoj ti da mi rišeš nego dvera. Moraš da klekneš. Klekni, moraš da klekneš. Ajde, nije ti prvi put. Kletoš ti na kukuruzu. Šta pa reci, te zamoli. Glasnije. Šta da kažem? Za oproštaj. I morate jezikom da se ljubite. Kako ti je ime? Izvini za oproštaj. Izvini za oproštaj. Ajde, nema veze. Jel mu prihvataš njegov... Moli za oprost, imaj mu nekaj. Moli za oprost. Moli, tako je. Tako je Divna. Molim. Molim Divna za oproštenje.
oprošteno je, ali idući put. Bravo! Ljutite se, svaka, jezikom je ta dosta. Dosta je bilo, eto ponovo, kao da ste se venčali na ovaj dan. Da bilazi ružu. Eto, to vam je to, znači nedelju dana moraš da budeš manji od makovi zrna. Če da bude? Ako bude suprotno, doći će sud i daće ti neki drugi ovaj... Biće će kaznu, možda u zatvorsku, možda u... Pa, ovaj zatvorsku. Možda će da ti izbaci... Ne može samo da imam lanci na nogi. Može, nećeš lanci, imađeš one bukagije. Bukagije, ne može. Samo ti svoje odradi lepo i budi... Znači, divna, razumela si zadatak. Yes. Znači, možeš sad da radiš tim šta hoćeš. Ne bukvalno, ali eto. Važi. Eto, sve najbolje vam želim. Ljudi, hvala što ste bili. Hvala. Osmane, mogu ti iskoristiti minut? Vidimo se. Ajde, vidimo se. Minut. Vidimo se. Ćao, Dina, ćao, ćao. Može, naravno, minut. Pozdravi moju kuću trospratnicu, moju sveticu, moju najljepšu ženu na svetu, mog anđela, moju sreću koja me izvela ovako kako treba, da je čestan danas na me 4,5 godine. Šta si radim? Opa, čestitam. E, hvala. Četiri i po godine, moram kažem i po godine, jer u Zadruzi tih pola godine znači, brate, znaš, pola godine nismo zajedno. Da joj kažem da je volim najviše na svetu, da jedno čekam da je vidim i da je ona moj život za sva vremena i... Ne znam šta, čuvaj mi beku, čuvaj nam kuću, čuvaj nam stan i brzo stižem i volim te puno. Eto, čestite mu lije ovih... Vidimo se, Osmane, pozdravi u kraju. Samo nemoj da dolaziš poslije kao i ti ovdje na suđenje. Ajde, tamo poslije, to se vidimo. Šalim se, ljudi, idemo na jednu malu pesmicu i idemo, zovemo Bokija u goste. Da dođe Bokija.